Cześć, Bob. Klik. Nie kaci to on, dobra. O, kaci. Ma jo. Ajde, vergo je dupali, da vidimo kako će da. On ovdje kaći, ma nešto na... O, Bože, gledaj šta je pale, ja se poškidali. Nemoj prvi zar, možeš upati. Pusti, vergo je da. Da se zakačem ja, da ovdje, pa to nisam. Ej, treba se... Ej, gledaj, zakačem sad. Na sliku, da se na sliku malo gledaj. Hoće, hoće. Da je znak. Tako je dao i izobrije. Uzmi kurbu, pokreći ruši na bote. Nisi pogriješ u kurbu. Maj će pogriješ u kurbu. Ajde, daj mi. Jeste mi. Može. Ja sam više na brojke. Ide glavno. Tako je, tako je uvijek. Do kurbu. Oni treći se ne da. A može li će uvijek. Kaj? Pa ti vidiš kako ćeš sveći? Hej, čekaj bre, kusti sveći stavi. Ali mu dupu. Ima odlično vadi. Ej mu dupu. Što je dupu? Aha. U NGK, Bosna. NGK. Ovo je Bosna, super. Kud turi malo bez njega? U njom misliš? Da, da, sipa, jel, to. Ne, bo ti pet majstora u kurac, kod da nemeš da vam mlazi njegu. Što ti snimaš? Gledaj da snimaš. Sluši ljudi, vada. A, bre, snimu kad sam vrlo. Aha. Čekaj, ne, ne, moj, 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 Baš malo. Čuti, pa ja sam navikao da budem prvi. Sad je gurno. Malo da osjeti miris. Da, daj, usipa se, daj mi gotovo sve. Stavi. Ovo je novo. Što kažem, imam pištolj za tegli. Daj, čekaj, sad snimaš. Tako, vada. Šta tebe, mase. Zađem na televiziju. Bojno. Če budem na televiziju? Če zađem na televiziju, na televiziju. Da, daj. Vrati ti, hoći sol. Znaš što je, ako mi daš do kraja gasa, onda neći sol. Pa ne znam. A drži mu bez... Daj mu sol bez gasa. Da, to ne dajem gasa. Mi ćemo mater kudu da palimo šlepa. Ja ću još dalje ga šlepom za palim. Mora da protera. Da, bolno, ali zlo. Vidiš što kako radimo zve? Vidite naše. Pa vođi u zve.